Evo, nalazimo se u bušu, znači na countryu u Australiji. Šta želim da vam pokažem danas? Evo, izvolite, gospodine Grbić, ako nam možete objasniti. Pa nalazimo se na terenu koji je prije 3 godine gorio najveći požar u Viktoriji, što su bili 1200 akara šume je izgorilo. To je ovo sve od... Evo, sad ću polako to da pokažem. To... Znači, ovo dole sve. Što je ono golo i ovo ovde, to je sve posječeno već, ali dole je još ostalo ono mnogo akara koje se moraju posjeći, koje su izgorile. Znači, to su milioni stabala. Milioni, milijarde stabala. Evo, iza naših leđa. Evo, sad ću da pokažem. Koji su stabla koja su gorla, ali da. Ponovo obnavljaju. To je čudo, vidiš. Evo, ovo su čudesna priroda Australije. Pogledajte, ovo je drvo. Gore se vide grane, jel, koje su crne, jel tako, koje su izgorile. Je, ali vidite, između tih grana već se javlja zelenilo. Evo još, recimo još malo da pobliže, pogledajte. I ovo komplet, ovaj... Da, da. Ovo je sve bilo, znači, prije 3 godine crno i bez ičega. Bez ičega. Bez ičega. Pepeo bio. Znači, bio je pepeo i evo to znači to, ta priroda u Australiji koja je neuništiva. Ovdje su nove sadnice, jel tako, crnogorične šume. Ovo je sađeno. Ovo je novo. Da, da, evo jedan prednivan panoramski snimak. Dole su se u daljini vide ove hidroelektrane, jel tako i tako? Termoelektrane. Termoelektrane, pardon, jezero koje je uvijek toplo na 28 stepeni. Da, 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 evo, još jedan ovaj predivan. Pogled, jel? To kaže, ono, ja si sklonja, jedan kod pade i sam kaže pre. Da. Pa dobro, ako nisam vas sklonio. Vidje to mi je. I šta vi mislite, gospodine Siki, na ovo paljenje i ovo obnavljanje prirode? Da li je to čudesno ovdje u Australiji? Pa ja ne znam, vi gorite svi čitavo vrijeme. Kod nas je zima, pa mi toga nemamo. Da, da. Kod nas ima ledenica, izvozimo, nemamo paljenja, slabo se palimo i tako. Da, ako budete trebali snijega, ledenica... Da, da, za gašenje požara vi ste nama izvršili. Samo se palite, a kako se opaljujete? Pa to je... Na guranje. Druga, na guranje. Dobro, mnogo hvala. Čuo sam da je Ukrajina sad, kaže, najtoplija rijeka u Europi, puna šporeta, nekako. Kad puna šporeta, najtoplija rijeka u Europi. I puna školjki. Puna školjki. Od Fića, Volkswagena, Stojadina. Kako je onaj s Mostarskog... I ovaj nebo, halo nebo, skakati, ima školjka. Pa kaže, šta je školjka, znaš? I on drugi nebo, nemoj skakati, ima školjke dole. Pa kaže, ja volim školjke, skoči čoka, nošla ruka, noga. Pa kaže, što bi nekad da je školjka odavta? Pa je, ja rekao sam. Nisu stili. Eto toliko, hvala. Školjke, ovo je svagra. Da, da. Svagra je bilo. Da, da, eto toliko. A Jasminko, zašto vi nikada, mogu li vas ja malo snimiti? Da, da, vi zašto? Vi date jedan intervju. Da, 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 sljedeći film. Da, sljedeći film. Dobro.